Prava je retkost da se prijateljstvo nastavi van bele kuće. Poznati Baranin mnogima je slomio srce kada je u martu napustio Litu svojevoljno. Mensore Darpašić je sam priznao da se nije snašao u ovoj sezoni reality, jer da njegovi kvaliteti i ličnost pored mnogih kritičnih lica nije mogao da dođe do izražaja. A Darpašić u prethodnim sezonama Zadruge važio za nekoga ko je dobar i privržen prijatelj, a to je sinoć potvrdio Marko Njušević Janjiš u emisiji Narod pit. Marko se javno pokajao zbog veze sa starletom Anneli Ahmeć, potom ga Ivana Šobić pitala jedno intimno pitanje. S kim si ostao u kontaktu, pitala je voditeljka Ivana Janjuša, sa Mensurom. Govorio je on meni da to neće biti dobro, ali meni niko ne može da upravlja glavom, jer je nažalost radim kako osjećam. Niko mi nije rekao da sam ja u tom odnosu bio kriv, ja bih rekao da jeste, ali mi niko jednu reč nije rekao da sam uradio što nije valjalo, osim što sam ušao u odnos sa njom. Kajem se samo što sam ušao u odnos sa njom, pričao Janjuš.